Zatvori sa vrata. Pa im što, šta je bilo? Ma bre, mani, pa ispričaj. Ma ne želi me gledati više oči. Ali što ovaj... Ma ne želi me, jutro sam se zakleo u sve moje najmilije. Dobra, koji razlog? Ne želim je gledati. Svati, zgadila mi, smučila. Kuda ti nisi vidio kako... Ma brate, ne zanima me više ovo, sve ove svađe su zbog ove budale koja prebacuje sve na mene. Ej, samo nek mi se skine iz grbača. Dobro, ti idi tamo. Kad ovakav test. Sad će ga da javiti. O, majko, se uvijek neki novi pošalju. Je, molim. Jesi ga dirao, nisi još? Ne. Gdje sam vam tako? Ovdje treba da, da staviš. Vidiš gdje je kašika. Šta da stavim? Mogu je bez smisla. Mokraću malo. To više slobodno mi ljutno. Pa da. Ništa, to je više, ne mogu očiniti. O, majko, sveta više. Pa i ove testove se prave neke daj, modernije. Bježi, manim, do kraja će biti kao to pomeri. Ja je pogodio kad će dobiti, nego ovdje me... Čekaj, Milane. Molim. Ja mislim da je ovdje, dođe, vidiš, ovdje je rupica. Gdje rupica, tu treba se staviti. E, jeste, da kaneš tu, da. Pa dobro, valjda vi znate, ja nisam stvarno nikad radio te za drugo. One su radile po 100 puta, ima ovdje sabereš u realitiju, ima i po 15 puta što su radile. O, majko sveta. Daj, molim te, samo ovo... Al kako, Janjuže, tako menjaš mišljenje, to me zanima. Šta? Kako menjaš mišljenje? Ko menja mišljenje? Pa ja, ono kako sam ja osjećao, ja to je tako, više mi se smučilo. Ne mogu bre ovo više, ovo je bre vanzemaljac. Ovo je bre veštica. Ovo ne mogu gledati više očima od jutros, čoveče. Šta je uradila? Ma ne mogu je gledati, ne zanima me više, samo ne zanima me. Pa ja bi volio da znam, ja tebi verujem da se tebi ona smučila. Ja bi to da ja znam, Milane, oprosti, ne radi se o tebi. To je daleko bilo, da ne pomisliš ti da tebi odgovara nešto ono preko... Daj. Uradila se već? Pa jesam. I? Šta i? Nema jedna crtica, ili treba čekati to? Pa kad pre? Pa kako pa... Napravila sam kako treba, kako si mi rekao. Čekaj, sam malo dugo. Pa ovo su dve crte. Gdje? Koje se... Jesu ovo gledaju? Jesu. Pa dve? Jesu. Ma daj, bolamani. Jesu, Milane. Ja nešto, ovo su dve crte, ona je trudna. Koje dve crte, čovjek? Dole, dole drži. Uradit ćemo mi ponovo, nije problem, ali ovo su dve crte. Daj meni, molim te, ja znam da je čoveč. Daj. Dve crte. Milane. Dragi gledaoci. Ma kakvi, gdje drugi test? Uradit ćemo, ali moram pokažem prvi. Ma kakav? Uradili smo test Aneli Ahmić i pogledajte. Test ima dve crte, eto vidite da to nije uopšte pravilo. Zato što... Daj, gdje drugi test? Uradit ćemo ponovo još jedan test. Prvi test je pokazao da ima dve crtice i ona je trudna. Dve pune crte. Sad ćemo uraditi još jedan test. I suzela? Može ti ići s njom? Ne, nego daj.